Ono što je jako značajno za gradsku toplanu jeste u 2019. godini mi smo određena sredstva bili opredelili i uspeli smo da realizujemo adaptaciju postojećih remonta. Ono što je planirano za ovu godinu zajedničkim snagama sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju, Vlada Republike Srbije, realizujemo i adaptaciju toplovoda koji povezuje samu školu tehničku Mihajlo Petrović Alas, gde su naravno više škola skoncentrisane u njoj i time sa iznosom od 4 miliona 630 hiljada dinara uspećemo da pospešimo i poboljšamo samo grejanje u toj zgradi. Tu naravno nećemo se zaustaviti, naš cilj jeste da ova toplana uvek ima dovoljno i više količine mazuta.